rekao kad smo najavljivali utakmicu, ako budemo imali neku potrebnu energiju, pošto smo igrali pre dva dana i došli smo se istrošili, ali eto, našli smo energiju, trčimo s njima da se, što se kaže, da se pobijemo i da na kraju budemo neku egal utakmicu u kojoj uvek nikad se ne zna ko će pobediti. Mi smo ovaj put imali više sreće, naravno drago mi što smo pobedili, sećam se toga, idemo dalje, nemamo previše da razmišljamo o ovoj utakmici, već za dva dana imamo novu, pa posle toga za dva dana opet novu, pa dolazi kup, tako da težak je raspored ispred nas, večeras ćemo sigurno u svojim glavama da proslavimo ovu pobedu i od sutra ide već novi dan i priprema za novu utakmicu. Marko, Zvezda je naučila izgleda kako da se vraća iz ostatka, više utakmica, počinjete malo lošije, 5-60 poena, ali onda... Pa dobro, sigurno da... To pokazuje i da je dobar karakter ekipe, kad krene gubine, preda se i vrati se, tako da to je dobro, to da loše krenemo, pa ne znam šta bih rekao, dobro je da imamo te neke loše momente, da na kraju opet pobedimo jedan tim kao što je Panathinaikos, tako da, znači, ako ispravimo te neke stvari, sigurno ćemo biti sve bolji i bolji. Kako si ti zadovoljan, vratiš se iz povrede, a kako si zadovoljan svojom igrom? Pa, uglavnom mislim da sam odradio ono što se traži od mene, dao sam neku energiju ekipi, igram odbranu i u napadu šta mi se otvori, tako ću i nastaviti, pokušat ću što više da pomognem ekipi, malo jesam van ritma, nisam bio 25 dana u programu, ali dobro, ne žalim se, trener mi je dao dosta, ja pokušam što više da uradim na terenu i to je to. Marko, ima dve situacije. Čini si u drugoj četvrtini već traži izmjeri, ali to zbog povrede, ali si bio toliko iscrpljen. I da mi samo kažeš oko četiri pozdrav kroz glavu kad si promašio na bacanje sada kraja. Što se tiče prvog pitanja, da, bio sam se umorio. Kao što sam i rekao, bio sam 25 dana out, nisam trenirao i sigurno da je sad malo, imao sam i utakmicu pre dva dana i bio sam se umorio i kad si spreman i igraš 10 minuta u kontinuitetu, moraš se umoriti ako daš sve od sebe, tako da igrao sam u tom trenutku 10 minuta i umorio sam se, naravno, tražio sam izmenu da bi ušao neko koje je svež. Što se tiče drugog pitanja, nemam šta da kažem, nije mi ništa specijalno prolazilo kroz glavu, jednostavno sam promašio bacanja, nadam se će sljedeći put da uđe i to je to, ne treba više previše da razmišljam o tome, jednom daš, jednom promašiš. To je košarka. Bitno je da smo na kraju pobedili, da smo odradili neki obavezni deo, na kraju šut, da li uđe ili ne uđe. Naše je da šutnemo kada smo sami, ako će da uđe, uđe, ako neće, trenirat ćemo da ulazi. Himki za dva dana, šta možda kao šutaju? Pa, Himki je jedna snažna ekipa sigurno. Nismo ih još uvijek naravno gledali, sutra ćemo da ih pripremamo kad dođemo tamo i vidjet ćemo kako igraju. Sigurno da je jak roster, ali kažem, jak je Panathinaikos, trebamo da uđemo fizički dobro i da ostanemo što duže u utakmici. Na kraju nikad se ne znamo, uvijek može utakmica da pređe na našu stranu i da se vratimo opet u neku borbu za to posao. Za vas sad sledi 10 dana van kuće, bukvalno 15, idete prvo tamo, iz Rusije idete odmah za bar, posle toga u Niš. Kako se čini taj rit? Pa težak je ovaj program sigurno, ali tu smo, program je takav, ne možemo da izađemo iz njega i moramo da ga pratimo i da dajemo sve od sebe da što bolje izađemo iz njega, tako da sigurno će tako i biti, ima nas dosta, verovatno će nas menjati i kažem, daćemo sve od sebe da napravimo što više pobjeda što je moguće od svih utakmica.